Svakodnevno sebe treba držati u onom nastrojenju u kome bi trebalo da se pojavimo pred Gospodom. 20. avgust po starom, 2. septembar po novom kalendaru. Sveti prorok Samuilo. Svakodnevno treba sebe da držimo u onom nastrojenju u kome bi trebalo da se pojavimo pred licem Božijim. Jer prorok Osija govori: čuvaj milost i sud i uvek se približuj Bogu svome. Osija 12.6. I prorok Malahija u ime Božije govori: sin poštuje oca i sluga gospodara svog. Ako sam ja otac, gde je čast moja? I ako sam gospodar, gde je strah moj? Govori Gospod svedržitelj. Malahija 1.6. Isto govori i apostol: očistimo sebe od svake nečistote tela i duha. Poslije sa 2. Korinćanima 7.1. I premudro savjetuje: iznad svega čuvaj srce svoje, jer iz njega izvire život. Priče 4.23. I sam Gospod Isus Hristos zapoveda: očisti najpre iznutra čašu iz delu, da budu iz polja čiste. Matej 23.26. Prepodobni Filotej Sinajski. Ti glas moj, ujutru ću stati predate i vidjet ćeš me, i vidjet ćeš me. Jer ti nisi Bog koji hoće bezakonje, neće se nastaniti ko tebe lukavi, niti će stajati bezakonici pred očima tvojim. Omrzao si sve koji čine bezakonje, pogubit ćeš sve koji govore laž, čoveka krvnika i lukavog gnuša se Gospod. A ja po mnoštvu milosti tvoje ući ću u dom tvoj. Poklonit ću se hramu svetome tvome, me pravdi tvojoj. Neprijatelja mojih ispravi pred tobom put moj, jer nema u ustima njihovim istine. Srce im je sujetno, grlo im je grob otvoren. Jezicima svojim poličahu.
Bože, da odstupe od zamisli svojih. Po mnoštvu bezbožnosti njihove, izbaci ih, jer te pregorčiše, Gospode. I da se uzvesele svi koji se uzdaju u tebe, do veka će se radovati. I uzveselit će se u njih i hvalit će se Tobom svi koji ljube ime Tvoje, jer ćeš Ti blagosloviti pravednika, Gospode, blagovoljenjem kao oružjem. Venčao si nas, venčao si nas, Gospode. Svakodnevno sebe treba držati u onom nastrojenju u kome bi trebalo da se pojavimo pred Gospodom. 20. avgust po starom, 2. septembar po novom kalendaru. Sveti prorok Samuilo. Svakodnevno treba sebe da držimo u onom nastrojenju u kome bi trebalo da se pojavimo pred licem Božijim. Jer prorok Osija govori: čuvaj milost i sud i uvek se približuj Bogu svome. Osija 12.6. I prorok Malahija u ime Božije govori: sin poštuje oca i sluga gospodara svog. Ako sam ja otac, gde je čast moja? I ako sam gospodar, gde je strah moj? Govori Gospod svedržitelj. Malahija 1.6. Isto govori i apostol: očistimo sebe od svake nečistote tela i duha. Posljednica 2. Korinćanima 7.1. I premudro savjetuje: iznad svega čuvaj srce svoje, jer iz njega izvire život. Priče 4.23. I sam Gospod Isus Hristos zapoveda: očisti najpre iznutra čašu iz delu, da budu iz polja čiste. Matej 23.26. Prepodobni Filotej Sinajski.